U večerašnjoj emisiji gledat ćete mlada koja je prekinula sedam beridbi. I svaki put sam pobegla, pošto mi je bilo sramota da kažem ne, pa kad dođem u kući vratim prsten i raskinem. I mladoženja koji baš ne voli da radi. Ne radim ništa, spreman se. Zašto se spremaš? Za posao. Za posao. Večerašnja mlada dolazi iz srpske Atine. Ćao, ja sam Dragović Aleksandra, dolazim iz Novog Sada, imam 27 godina. Volim puno da putujem, u slobodno vreme volim da šetam, da pijem kafu sa društvom, da pijemo, pravimo žurke. Pa 7 puta sam verena i svaki put sam pobegla, pošto mi je bilo sramota da kažem ne. Pa kad dođem u kući vratim prsten i raskinem i to je to. 7 puta, 77, toliko ti poljubaca sprem. Volim muškarce da su više od mene, da nisu mršavi, da ih ima, da izgledam mršavo pored njih, pošto sam sad ugojila. Da nisu alkoholičari, da nisu kockari, da su iskreni, da nisu patološki lažovi kao što sam ih imala dosta. Pa ne mora da bude fizički lep, važna je samo dobrota i da bude dobar i fair prema meni. Moja ljubav traži dokaze, takve su mi priče dosadne, greške su me skupo koštale. Najduža veza mi je bila 5 godina sa prekidima. Uvijek sam bila kao muško vezi, on je taj bio koji je plako i molio s tom. I to se meni svidjelo, dao mi je moć. Mislim, u svakoj vezi mi daju moć, da se osjećam moćno i to je to. I zato ih pravim budalom, varam ih na svakom ćošku, to jeste varala sam, nijednom nisam dosta bila verna. Privlačam mnogo muškarce, verovatno zato što sam kučka malo. Nemam ti kad ne mome ništa pitati. A sada upoznajte i mladoženju Đetića. Dobar dan, ja sam Marko Šuć, dolazim iz Lovćinca, po zanimanju sam ugostitelj, trenutno ne radim ništa, mi Crnogorci ne volimo da radimo. Čovjek je rođen da odmara. Ćao. Marko, drago mi. Branka, poznaj se. Ćao. Drago mi. Fina maska. Fina maska ovaj. Odakle si? Iz Lovćice. Ti? Iz Novog Sada. Nije loše, nije loše. Blizu smo. Koje godište? 91. godište. Ovaj, reci mi čime se baviš. Uživam u životu. Uživaš u životu, to nije loše. Moga bi ja malo probat s tobom, probat nešto. Cijel život radiš kume. Da vidimo. Cijel život radi, moga bi malo uživat. Ako čime se baviš? Moga, čime se bavim? Ja sam ugostitelj, trenutno na odmoru. Do daljnjeg, ali bit će skoro neki posao. To nije loše. Reci mi, voliš li djecu? Volim. Voliš djecu. Koliko bi imala djece? Troje. Troje djece. Pa dobro, nije loše, dobro je, dobro. Jel imaš djecu? Nema, djece još nisam pravio. Si bio u braku nekad? Ništa, brak, djeca, žena, slobodan strelac, da kažem. Jeste vi bili u braku? Nikad. A koje ste vi godište? 93. 93, to je lepo, to je lepo. Šta bi još pitao? Samo što ja volim starije, rekla sam makar 5 do 10 godina gore. Pa jedino da ostaram. Pa može. Mogu probat, ne staje neku masku, malo ono, tamo, vamo. Tamo. Jer ako budem puno radio, starat ću brzo. Sad ti misliš o tome. Kumo, ja smo par. Zanimljiv je, ali za nju nikako. A brati, kod tebe kosti same. Da, ima poneki mišić. Pa ne bi rekla. Tu i tamo. No, dobro. Mrša si mi puno. Zato sam tražila i više i krupnije. Da. Nije mi se svidjelo što je mršav. Očekivala sam visokog, malo krupnijeg. Mislim, fina je, zadovoljna sam s izgledom potpuno, falim jedno 30 kila mesa, meni, ali porio mi se. Pošto si ti mršav, tamo da ti prebacim. Pa ili ćemo to tvoje stopit, mislim, to ne bi bilo teško. Na mene na mesec, samo svijetljiv. Jest, jest. On će se ugojit, valjda. Mogla bi tu borba biti, da li ti stvarno misliš da ja ne bi mogao da ispunim tvoje zahteve, recimo. Prvo što ne bi mogao da me podigneš. A bi sigurno. Pa ako nemaš... Mislim, ćemo li da probamo? 100 kila mogao bi sad. Pa nemam 100. Pa eto, ajde da probamo, čovječe. Ja mislim da može sigurno. Može sigurno.
da me ne preseču u leđe. Mogu zubima da ga nosim. Jel voliš seks na javnim mestima? Da, volim seks jako na javnim mestima. Nekako čak šta više obožava. Čak šta više volim šumu i mjesec, more i ženu. Obrnutu. Lijepo. Lijepo. A pred publikom seks? To najviše. Pa, pred publikom voliš, seks, voliš, to voliš. Sad. Pa može se probat, šta znam. Sad, ako baš mora. Pa omelo me što se po ženi vidjelo, na prvi pogled nezadovoljstvo mojom, kako bih nazvao, građom, jel? Na što si tačno mislio kada si rekao da ona misli da ti ne možeš da ispuniš očekivanja? Pa, curi, treba neko 100 kila da je diže, da je penje na plafon, možda kači na luster, okle znam. Tu ima raznih stvari koje se mogu raditi, jel, ja u suštini ne bi je mogao baš na plafon dizati. Ali, moglo bi tu se ponešto doraditi, ali nema već. Šta ćemo sad, mislim, 5-6 dana bilo bi tu dobrih. Ja bi mogao preko Praga da me prenesiš. Pa mogao bi. Ajde, probaj. A ne mogu sad. Nema Praga. Hajde, prijeći, gdje je to? Ne mogu, brzeći, ok, gdje ću nam sad, nemoj tebe za mislim, mogu ja podići, ali se sad tu kada... Ajde, vidim da li možeš da je podiješ. Komentarisao si njenu kilažu i... Smeta mi ovdje, mogu je diću, ne mogu je dići, ali sve vaš dića ovdje. Ajde. Ti zrati. To je ovo. Mogu vas se podići. Teretana. Hoćete da dižem? Ja bih baš volala da to vidim. O, što me nagu. Ajde, čovječe. Ajde, načino. Fizički rad. Fizički rad, da. Priječam, ne nezisno. Dobro, čovječe. Hoćeš ja tebe? Ma neću, ja. Ma neću. Stvarno ćete da dižem. Do. Ajko, Bože. Dobro, diče, nije dobro. Ako me ideš, ja se odmah potpisujem, govorim da. Ako me preseče, ide na bolovanje, sve mi plaće na 3 obroka. 3 obroka i 3 eura. Po sato. Ne moja me preseče. E, reka sam, mislim, ću da ispunjava sve uslove, samo nisam računa težinu situacije. Evo, spreman se. Evo, spreman se. Se prekrstim. Hajde da vidimo što, kako ću te dići, stani da vidim. 0,66. Ovako, da ću pomoći. Ovako. Ovo će biti pak... Mislim da ne mogu ovo dići, hajde da probam. Ajde, probam. Ovo je teško dići. Probaj, probaj. Nije, to je već. Doći kome vam. Ovo je jedna noga, daj drugu. Ovo je jedna noga. Nemojte ovo snimat, samo da bi mogli ovo dići. Ajde. Opa, moć. Evo je, zadovoljno. Bravo. Ko ne može dići? Hvala vam. Ja sam prijatelj. Hvala. A mogu je disno sad tu dizat ljude, mislim. Još u meni ima života. I više nam što misliš, ali dobro, idemo. Idemo dalje. Jel se osjećaš sad kao jak muškaran? No, on će vas osjeća kao. A nisam je ni osjetio, čovječe, nije to problem, nego ono. Svaku normalnu ženu ću dići jednom rukom, u suštini. Sad ove malo teže žene, traže više energije, jel? I više prostora. Trebalo mi je ruka jedno pol metra duža da bi mogao da obuhvatim taj obim toga. Ako ona ne vjeruje u mene, što ću ja? Jel se on tebi sada dokazao da je bre on muškarčina? Pa jes. Ako ćeš bačit ću te tamo na vrat odavde. Sramena. Prilječno odavde samo. Ajde. Si mogu. Ali ne. Ali ne. A sad, ako ćemo se bača po sobi, nema smisla povredama da se vrati. Na povode! Eto, on sam počeo odmarat, mislim, jer da se povredim. Pa kako misliš ti na bolovanje? I ne radiš mjesecima. Pa nema za što ne radi, mogu je uvijek na bolovanje poći. Što ne bi pošla na bolovanje? Dvije neđelje. Dvije neđelje da ležim. Uvijek bi mogao, ali za dvije neđelje. To. Jel voliš da kuvaš? I spreman koktele i tako to, znam. To nije kuvanje. Mediteransku kuhinju, italijansku i tako. Znam sve što treba da znam. Znači, lako bi se napijeli, lako bi se najeli. Trebala bi samo da osjetiš. A šta? Šta posjedujem, imam skrivene talente koji nisu vidljivi, ali vjeruj mi,
plakala bi od sreće. Pokaži. Pokaži. Pa ne mogu sad pre ljudima. Nismo došli da snimamo filmove za odrasle, jel? Da budem kulturan, vidjet će me komšije, mislit će da sam lud. Moram fino pričat. Ali možemo probati, ne znaš. Šta nek nam daj neku sobu tu 2-3 sata, ja ću se vratiti, ti nećeš. Ja ću se Tako da, ja sam siguran u sebe što se toga tiče. Niko ne mogu ja sad na ženu, ako ona misli tako, ja se slažem. Nije ona sad misli totalno drugačije. Mislim da bi ti osjetila jaku toplinu. Vjeruj mi, izgorela bi, ali dobro, aj nema. U želji. Hoćemo li zajedno za Novi Sad? Nećemo. Nećemo? Što nećemo? Može. Idemo zajedno za Novi Sad, pa ćemo uđi. Ne, ozbiljno, fine, stvarno, cura, ja mislim da bi ja mogla tu dosta svoje snage istrošiti, truda i ona bi bila jako zadovoljna sa mnom. Posle toga bi odmorio jedno 5 dana, opet 6. Bolonje bi radio tako. Pa bi onda vidjeli dalje, ali mislim da ona bi bila zadovoljna, čak bi rekla, mislim da bi se čak izvinula. Ne bi igrala kolo. Ne mogu kolo igra, koljena me bole, a i ovaj... Slabi smo s koljena, i kumom koljena. Slab sam s kolima, kola igram, ali mi igramo ona spora kola. Znači, ako stane mi se omrdam nogom, malo levo, desno i to je to, bez skakanja i toga. Je, bez nagih pokreta. Jedino u sredinu uvek ono skačeš u kolo i to, jel, ali ja ti izbjegavam. Ne mogu se umarat toliko, bez veze, znaš. Skakat ćemo... Kad se budemo. Kad bude bilo vreme za skakanje, onda može. Sad ćemo preskočiti. Šta ćemo ja i ti sad? Da se potpišemo, idemo u kući. Moćeš da se uzmemo? Ajde. Kume, šta ja ti kažem, gotovo je. Sve je sređeno, potpisu i vodi, nosi je doma, ti ćeš se nositi. Odakle ne možeš? Ja ću! Ani noću ja. Zašto ti služiš? On će te nositi, ja ću ići pored. Samo me zanima kad si pričao da voliš šumu, travu, more, seks, pa žena obrnuta. Šta je žena obrnuta? Brnuta? Ne, nego obrnuti redo, sad misli je žena... Čekaj, stani, a, kako si pokazao? Čuti. Pa obrnute žene, okrenute, kako, ne mogu ja pričat jezikom koji ne... Doggy style? Tačno tako. To me zanimalo. To, ne rekao, ne znam šta je ovo brnuto. Pomaziš drvo i... Tako to. Pomaziš drvo? Pomaziš drvo. Kako, pokažem. Kako? Ne mogu sad, stvarno. Gledaju ljudi, normalni. Vidit će da su lud. Ne, stvarno, to je jako lijep osjećaj. Tako da, mlada vidim da je slobodna. Da, duha. Tako da, vidjet ćemo što će. Reći ti, lepotice, šta ti misliš o svemu tome? Rekla sam ti, potpišemo se, idem. Može, a? Može. Šta ćemo? Tebi se on dopada? Da. Hoćeš da se udaš? Hoću. A da li bi ti njoj dozvolio da ona tako ne radi i da se ovako miniću šeta, vidi nokte, vidi kako je ona... Obrni se, da im tako to ovaj... Pa ovako može, što ću ja, ako ja ne mogu raditi posao, možda neko drugi može, što ću ja. Pa bi ti to dozvolio? A sve bi dozvolio, život je samo jedan. Naravno, šalim se, ne bi dozvolio. Dragi naši mladinci i dragi kumovi, dobro nam došli. Danas smo se ovde okupili da bismo prisustvovali svečanom činu zaključenja braka između Marka Šoća i Aleksandre Dragojević. Moja je dužnost da vas prethodno upozorim i da vam postavim sledeće pitanje. Da li za zaključenje braka postoje neke zakonske smetnje ili zabrane, to jeste da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Ne. Ne. Hvala. Da li vi, kumovi, tvrdite da se pred nama nalaze Marko Šoć i Aleksandra Dragojević koji su podneli prijavu za zaključenje ovog braka? Da. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca. Budite ljubomorni, ali ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Da li vi, Marko,
pristajete da stupite u brak sa Aleksandrom? Da, da, da. Da li vi, Aleksandra, pristajete da stupite u brak sa Markom? Kuma, mogu mamu da me zove da pitam? Mogu ja mamu nazvati, daj mi telefon. Nemam kredita. Da. Da. Kako se vi izjašnjavate o vašem budućem prezimenu? Ja zadržavam svoj. Hvala, Aleksandra. Na osnovu vaših saglasnih izjava proglašavam da je brak među vama u smislu zakona zaključen. Mladenci, svaka čast, čestitam, zaslužili ste onda i poklone. Hvala, hvala. Boga mi delio, ja sam mislila da od ovog neće biti ništa, kako si krenuo, ali proslavio si. Oslobodio se, nema šta. Nema da. Šta. Posle, znači... Sad nam predstoji borba. Borba. Ništa. Ali dobro. On malo radi, ali dugo odmara, to tako da znaš. Tako je, ona, ona malo radi, a uživa puno. Tako i... je, da. Namoći se poznaju junaci. Vidjet ćemo. Drži se, bori se. Boga mi, evo, drži se. Ovo će ti trebati. Polarize. Najbolji američki proizvod ako se ušineš, ako te bole leđa, ako treba da te izmasira, ovo ti u obliku gela, pa ona uzme, pa te namaže, pa te masira satima da te pusti. Pa ti onda odmoriš. Pa ti onda odmoriš. Možeš te masirati slobodno, ko nema greške. Ti? Ti uzmi poklon, ja ću uđe da stojim. Ajde, kume, pa ti si njegov asistent. Ajde da se nešetoš. Moram stojati. Pazi, da se nešetoš dva puta. Što ću? Evo, vidi, Oli Jim. Je li ima neko dijabetes, povišen šećer? Ma nema, zdrav sam ga, možeš puno dubini. Biće. Hvala ti. Ruski proizvod. Pazi, Amerikanci i Rusi. Nema greške. Nema greške. Leči, spušta nivo šećera u krvi. Eto, za nekog, ne znam, svi ste mi ovako... Mlada, za tebe Dermin, švedski serum, za 45 minuta pokazuje prve znake delovanja. Da uvek budeš mlada, lepa, doterana, zategnuta, hvala. Da se ne osušiš pored njega. I evo zeleni zmaj. Malo je komentarisao tvoju kilažu, pa eto da ti pomogu. Hvala. Je te tu uvredio? Ne boj se. Ne, dobro. Ti ne malo boj. Njega da podgojiš. Dotiču me tuđa mišljenja, ni komentari. Da. Malo slažim da se ti podgojiš, pre će biti to. Pa dobro. Ovo, poradit ćemo to, da ću mu kilo pršuta danas da pojede. Idete na medeni mesec i za nekoliko dana dolazim da vidim kako se provodite i dokle je stigla vaša ljubav. Ne boj se ništa. Vidimo se. Ćao. Ćao. Hvala.